Dobro večer. Royal Media SB. 223. dan, ovi su rešili da saniraju ove kocke što cure. Svaka im čast, dobro je. Bar nešto da se radi u ovoj džiberanijoj zemlji. Dobro večer. Dobro. Evo sad baš komentarišem u kameru, bar nešto da se radi u ovoj džiberanijoj zemlji. Biće bolje. Evo vidiš, u ovoj džiberanijoj zemlji. Pa dobro, posle, ajde kažemo, našeg medijskog pritiska, Pa mora, eto. moralo je nešto da se desi. Snimali smo više puta, znači Inače, i ništa. Dačiću je Miljacka ovdje tekla ispred Narodne skupštine Republike Srbije. Sad ćemo uteći Morava, Pa sad, sad je Moravče. iskopina na... Još ako nađe ovdje iskopinen dinosaurusa, bit će veselo. Biće. Joj, da im ne dajem ideju. Dobro. Da im ne dam ideju, jer ko zna, nikad se ne zna. Nikad se ne zna šta možda biti. Dobro večer. Gde si, brate, Labane? Gde si, Labane, legendo? Idi mi, pogledaj live tamo kod Miroslava. Vidio Vidio i si? dobar je, lajkovo sam. O, bravo. A evo sad kažem baš, konačno nešto se radi u ovoj džibrani od države, evo vidiš? Evo da, A mi snimali, to izvire i niko ne reaguje. Konačno, bar da ih pohvalim za nešto. Ja sam ih prozivao, to onog policajca, rekao sam malo pogledaj, vidi stvarno. A šta on može, jadan? Pa možda je on napisao neki... Pa možda je on, ali znaš koliko se njegovo ferma, kao tvoje, kao moje. Ali ajde, možda je neko od ovih glavešina reagovao, ali nažalost... Nisi išao tamo za sretenje, za Nisam. ceremoniju? Kakva mjesto da se ne... Pa bili su ovi tvoji iz Poksa, ovi. Nisu više moji, to su Vest. neki ubači, to je udba. Nije to pravi Poks. Ne, bio sam kod njih misleći da su normalni kad su napustili Vuka, ali nisu više. To je Mihajlovićev sin. Da, ali izgleda da je to zagospodarila onaj ko ne treba da gospodari. Mora novi pravi pokret. Novi pravi, ja nešto razmišljam, možda i ja nešto Ti napravim, nešto moraš. ali nešto mora, nažalost. Šta se dešava? Šta kažeš za ove protest lekara? Ja znam, ovaj tvoj Drašković, to mi je komšija gore. Nije više, Droguje gore na Košutnjaku, možda ga intervjušeš. nije Ima više, bodyguarda. gotov je. Ja sam bio nekada uz njega dok je on lepo nas kupio pričom. Ja sam ga pitao, Vuče, si ti potpisao stvarno ono da chemtrails ove avione? Da... A on šta kaže na to? To mi je zanimljivo da Nije kaže. teo da mi odgovori. Nije teo da ti A odgovori. ja sam čitao da on to nas unesrećio sa tim. 2008. kad je bio ministar inostranih poslova. Pa zašto Vuče to da potpiše? Znači To je- pitao si ga. On tamo kod nas gore džoguje svaki dan. I šta kaže on na to, ništa. A? To je teški izdajnik, ja šta da kažem. Pa što ne kaže nešto, jer bio je 2008. Si mi imamo memoriju dobru. Zato sad nam trokira memorija, imamo svi aluminijum u mozgu, eto. Udišemo čestice, ali to nismo zaboravili. To je zanimljivo što si izjavio, dobro je, neka zna Vuk, ako, evo, sada upravo zovemo Vuka Draškovića, Vuče, javno, odgovori, da li si ti to stvarno potpisao i... da li si Vuče potpisao da preleću NATO avioni i da ih prosipaju chemtrails? I da li su zato sada Srbi sterilni i svaki treći ne može da ima dete? Eto, To je pravi genocid. eto Vuče Draškoviću, Svaki treći par u Srbiji nije fertilan, ne može da ima zovem te Vuče Draškoviću da izađeš, evo ovdje se okupljamo svako večer, izađi i Kaži nam. kao pravi Srbin otvoreno kaži, jesam, bio sam đubre, Pogrešio sam. oprostit ćemo ti, ako ti oprostimo. Ako priznaš, pola ti se prašta. Pola ti se prašta, brate. To je to. Priznaj, bio sam đubre, trebala mi lova, kaži nešto. To je bio prvi postupak, ovo sad je već, ove vakcine, to je već krajna faza. Evo, On je započeo ovo. Sad dovršavaju posao ovo sad. Nas pakuju već 4 lovišta s vakcinama, to je već... u limene sanduke. Da.
Svako dobro, brate Labane. Ja sam Balan. Balan? Ja to mešam. Znači, Balan. Zapamtio Balan. Aleksandar Balan. Da. Daj mi subscribe na kanal Alex Balan sa 2x. Hoću. Ima neke reportaže. Subscribe-ovo ću ti. Da se pobratimo. Da. Važi, brate. Što god je više nas, YouTubera, razbija se medijska blokada. I čekaju te da dođeš na profesorski forum. Vidjet ću, polako, ima i toga. Tamo je ovaj tvoj drug Petrušić, kaže da ti izbrisao sve komentare u live-u. Nisi lepo komentarisao. Znači cenzura i kod njega, pa dobro. Pozdrav za Petrušića, drugara. Petrušić, pozdrav. Medija Group. Dobro večer, ljudi. Vidimo se, ljudi. Slavene Srbine. Gde si Slavene? Gde si bre Baboviću na današnji dan bre, nešto mi kasniš. Ko je kude? Hoćemo li na ustanak? Ko je kude nego šta? A jel imamo Karađorđa? Normalno je vidio. A gde je? E pa ne znam. A to je konspiracija. A ti bre Baboviću stalno prozivaš da je Karađorđa. To je, pa treba neko da nas vodi. Babović, Karađorđa su podigli knezovi. Da, a gde su knezovi? Knezove ćeš da vidiš kad dođe vreme. Pa je možda da mi nabraviš makar jednog. Mogu da ti nabavim i nabrojim svoga čukun dedu. On je jedan od tih koji podigli Pa Karađorđa. pazi, ako hoćemo pravo i moj čukun deda je kneževsku titulu imao. Radoje Babović, knez Radoje Babović, od koga sam ja 8. koleno. Jer bio u Marićevića Jaruđu. Njemu je kneževsku titulu dao patrijarh Arsenije IV. Jovanović Akabenda u drugoj seobi Srba, 1737. Dobro, pusti sad patrijarhe, manimo. Znači ja sam neki od kneževa, valjda. Hvala Bogu Baboviću, zato si tu. Valjda. Samo da ne bude seča knezeva. Pa i to će da bude. Spreman sam. A gdje si vidio da ne bude seča kneza? Pa pazi. Tako da si istoriju učio. Naravno, znači prvo mora da dođe do seče kneževa, da bi se stvorio neki novi vožd. Da bi oni vaskrsli, jel tako? Da bi došao vožd. Se slažeš, Igore? Da. Da prvo mora da dođe do seče kneževa, da bi se stvorio neki novi vožd. Jel da, Igore? Pa da, ovi sindikati vojske i policije da se udruže. To je ono što ja stalno zovem. To je normalno da brane ustav. Pukovnik Jeftović je prvi protagonist. Jesi vidio danas moju objavu? 2 mjeseca je Šta si objavio? Nisam vidio. Da sam opet zvao vojsku i policiju da zaštiti ustav. To je Nikola Aleksić od 20 dana. Da Kada on umre? otkažu poslušnost veleizdajničkom režimu i da im je obaveza da brane ustav. vojnik lica je prvi pukovnik Jeftović. Evo. On je iskontrolovao šta je službeni ušao u penziji. Kos? Pa da, on. VBA tačnije. Jedan od retkih ispravnih. Evo, zovemo Jeftovića. Šta je on šta je po činu? Pukovnik. Evo, zovemo pukovnika Jeftovića da nam se pridruži. U jutarnjem programu bili su kod Marića, Šešelj, kapetan Dragan i on je rekao ne možemo da pogađamo. I kapetan Dragan? Kapetan Dragan. Evo, ovog puta pozdravljam i kapetana Dragana, jer sticajem okolnosti upoznao sam ga, to je bilo 97. 98. A kapetan Dragan podržava Vučića. Pa ne znam šta mu je, zato što je bio na robiji u Hrvatskoj. Ne znam šta mu je zbog toga, to me iznenađuje, ali ovako, ja sam njega... Možete li sve da znate? Kad se vratio, za vrijeme korone sam vratio iz Hrvatske. Ja znam kapetana Dragana 97. Tad je podržao Vučića i sad upoznao. Teško može da promijeni mišljenje, neće da ga promijeni. Pa ne znam, možda on nije kriv zbog toga. On se izjasnio pozitivno po pitanju njegovih mjera policijskog časa i rekao je sigurno bi stanje bilo kao u Italiji. To mu nije trebalo, ali ne znam, možda mu... Čovjek može da bude pogrešno informisan i ja sam podržavao u martu kad je krenuli sve snage jer je mere, kad sam bio za rigoroznije mere. To znači da se moramo... Dobiješ nove informacije pa uskladiš i svoje mišljenje. Evo sad zovemo kapetana Dragana da promeni svoje mišljenje. Ako uspe, evo, sad ovog puta apelujem na kapetana Dragana Vasiljkovića da promeni svoje mišljenje. S obzirom da ga znam, samo nek se seti... Evo,
jednog servisa kompjutera Memo Datar na Banjici kad smo se upoznali. Emira Kusturića, slušaj. To će biti dobro jer ne možete Kako? citirati ništa. Ja ne bi ništa Mi ćemo da crknemo izmenio u njegovom govoru od jutra. Emir U Kusturić. 12 sati što je govorio. Može me crkne. Rekao je da je Holandija najbolji primjer slobodarskog duha u Evropi. Zašto? Holandija. Baš me zanima. Ukinuli su, u junu su ukinuli maske, Švedska ih nije ni uvodila, a oni su ukinuli. Slažem se. Najliberalnija zemlja. Rekao je Amerika, što se tiče Evrope, Holandija i ne znam koja još zemlja će da opstane. I Amerika kao uspeju da se oslobodi. Osim nas pravoslavnih, rekao je Evropi. Šta misliš ti o onome što je rekla sestra Angelina na ranijoj ili ti pre jedno 2-3 nedelje kad je rekla da će u martu da Donald Trump dođe u svoju kancelariju. Vratit će se. Šta misliš ti o tome? Ja verujem. I Što ja da ne isto. verujem? Evo baš sad u subotu Pola Amerike je glasalo za njega, pa što da ne verujem? Evo sad u subotu nije bila sestra Angelina, ne znam zašto. Ali nadam se da će u sljedeću subotu doći. Evo, pozdravljamo sestru Angelinu. Zna ona, zapratio sam njen kanal i tako dalje. Tako smo mi u kontaktu. Družimo se, tu smo. Da, Svi smo u kontaktu, sarađujemo. Neki kažu da je ubačen, ali ja mislim da nije. Ma nije, pazi, ne bi trebalo da je ubačena, jer, pa ne znam zašto bi mislio. Ja mislim da nije. Mislim da je okej. I da si video njen onaj snimak, uđi na njen YouTube kanal i vidjet ćeš snimak kako je tamo u Kanadi kod nje. Borila se protiv ovih masona. I radili su kao država. Ovaj najstariji Lazar Angelina. Angelina Lazar se zove kanal. Borila se protiv masona koji su pravili svoju ložu u blizini njenog stana. I ona je izašla i ona rekla je šta to radi, vidjet ćeš na engleskom se obraća njima, kao kakvi su ovo simboli i tako dalje, objašnjava kako su navodno afrički, što nema veze sa mozgom, ali to je to, ona rekla da ona njima kaže koji su tu simboli i šta je to. Zanimljiv snimak, evo, pregledaj njen YouTube kanal Angelina Lazar. Super ima snimaka. Evo, pozdravljamo i ovog puta. Gledao jutros dodjelu medalja, Obilića, zlatna medalja Obilića, srebrna medalja. Jel? Zlatna medalja, ne znam jesi pročitao knjigu Monah Kalist. Možda si čuo za Monah Kalista. Čitao sam, čuo sam za On nju. je bio ranjavan u Prvom svjetskom ratu. Zlatna medalja Obilića. Draža Mihajlović je dobio srebrnu medalju Obilića. A ko je delio? Pogledaj danas kome dele te medalje. A ko je delio? Vučić. Kakav nesrećnik. Znači, Monah Kalist je dobio, nije bio monah, monah je postao tek poslije Prvog svjetskog rata. U Prvom svjetskom ratu je bio ranjavan, čuda proživio, jedva ostao živ. On je u Africi ležao kao ranjenik i dobio zlatnu medalju Obilića. Draža Mihajlović je dobio srebrnu medalju Obilića. Srebrnu medalju. A pogledaj danas. A danas ko je, da kažem, laureat, da ga nazovem tim imenom, ko je laureat bio danas? Pa je počeli su sa Karađorđevim zvezdama od Kona pa nadalje. Opa! Nije, valjda da je konj dobio Karađorđevu zvezdu. On je dobio ono pre mjesec dana. Ne, ovo je sramota. Ovo je, ja ne znam, ovo neko nama namjerno radi. Šta ti misliš ti o tome? Pa sprdaju se. Da, sprdaju se s nama. Sa svetinjama se sprdaju. Evo, prva svetinja s kojom smo se sprdali, jedna od svetinja koju smo se sprdali, to je spomenik Stefanu Nemanji. Svetinja s kojom se sprdaju. Da li možete da misliš šta je ovo, na što ono liči? Znaš one, pa gledao sam. Ono je sve samo ne spomenik svetitelju. Gledao sam reportažu Đoleta Kantara, koji je pola sata objašnjavao. I znaš one zvjezdice na onoj slici, na grbu Nemanjića one zvjezdice što sam gledao. Aha, vidio sam što si pokazivao. Dole na spomeniku trebaju da budu žute, a ne bijele. Ja sam skinuo sa
noćne nebesko-plave boje stavio, znaš. Na plavu boju zastave. Prirodna boja, da kažem. Ono kao u noći da gledaš. Da, prirodna boja. A trebaju da budu žute. Ha? Ali bitno je da nisu petokrake. Eto ti je to. A jesi vidio ono kad je Đorđević iz Pokreta oslobođenja bio pre neki dan pred predsjedništvom. Da nisam ni znao da još uvijek stoji petokraka na ulazu zgrade predsjedništva. Šta kažeš ti o tome? Još nije skinuta petokraka. I šta kažeš za nedavno okupljanje Pokreta oslobođenja? Njih 7, njih kad su stali pred predsjedništva sa Mlađanom Đorđevićem protiv kosovskih izbora. Kad su stajali? Pre neki dan, ima 2 dana, otprilike. Okupili se to. Mlađan Đorđević. I šta o njemu misliš? Ja sam čuo za njega da je on kum Dragana Đilasa. Ne znam, evo čujemo tebe. Morat ću da se malo više informišem. Otkucaj tamo za Mlađana Đorđevića. Mlađan Đorđević, on je predsjednik Pokreta oslobođenja. Koliko još imaš minuta za snimanje? Pa ima još pola sata. Pošto se crnogorski se izražava. Hoću da ti citiram jednu pesmu. Ajde, može, ima vremena. Taman. Ima, dobro je. To je pozdrav za Vojvodu Slavka Aleksića. Odlično. Hoćemo da se odaljemo. Ajde, možda da se skoncentrišemo. Ovako. To nije pesma o njemu, ali kao da jeste. Dobro. Otkad nesta starine Novaka, nije majka rodila junaka. Ni čestitim mlijekom zadojila, ni sestrica brata podgojila. Ni povila u mekan pojak, ni spremila za ljutoga boja. To rođenje biva u čovjeku i rađa se jednom u vijeku. Sve do ovog otadžbinskog rata nema da smo takvog komandanta, što izraste u te ratne dane po imenu Knežević Srđane. Rodio se pod Notrebe Vića, u sred malog sela Tvrdimića. Na granici Sarajeva i Pala raslo dijete ko djeca ostalo. Žeđ gasio vodom sa izvora, glad tolio hljebom sa 5 kora. Vaspitavan da poštuje Boga, da ne mrzi i ljubi bližnjeg svoga, pjesme slušao o Milošu Tiću i mislio i ja takav biću. Kad su neki zamislili ljudi što imaju iskvarene ćudi, da će srpski bastion da padne, riješi Srđan na čelo da stane. Jahorinskog lakog bataljona u odbranu srpskoga bastiona. Kad je Ratko mladi za njeg čuo, kao munja nebeska planuo, pa je došao silan generale Belom Vuku na noge upale. Pa naredi stavlja ih u brigadu da Vukove daju glavnom štabu, da Mladiću budu ruka desna jer postaje borba neizvjesna. A Alija imade u planu kako Srbi ovdje da nestanu, potpomognut silama zapada, on se sprema Srbe da napada, a zapadna politika vješta. Kažu, Srbija se predomišlja nešta, ali kad kažem Srbija se predomišlja, mislim na kontraobavještajnu službu, ne na Miloševića, jer je svaki metak ušao iz Srbije, znaš. Mi smo imali podršku Miloševića. Mislim na ove generale koji su izdajnici. Što kaže Čeko, generali su izdajnici srpskog naroda i da su stavili poraze od Slovenije do Crne Gore. Vojvoda Čeko, znaš. Da. On je meni rekao u kafani na Zelnom vicu, Dačević. pred 7 godina nema jačeg oružja od obraza. Tačno. Vojvoda Čeko Dačević. Ovi kriminalci, narkodileri, oni su jaki s ekipom, znaš, a sami nisu jaki. Da nastavim dalje, znači, potpomognut silama zapada, on se sprema Srbije napada. Srbija se predomišlja nešto, to si stao. Srbija se predomišlja nešto. Da. 4 divizije mudžahedina NATO pusti. Pa nećemo valjda pokleknuti. Sve to Ratko govori Srđanu, Beli vuče kao oganj planu i reče: slušaj, generale, dok je mene, ja im ne dam pale.
niti dajem republike naše da po njima vršljaju ustaše. Kako reče, ništa ne poreče, od države mu ne bi ništa preče. Branio je Republiku Srpsku, zaustavljao silnu vojsku Tursku. Od gradova, planina i gora, od varoši pa do Sinjeg mora. Nije htio nigdje da se skriva i postade on legenda živa. Bog je dao, kaže, u ljeto 93. s bataljonom na Trnovo kreće, ranom jutro, a Petrovu danu, Srđan s vojskom u Trnovo banu. Tu ga prati familija mlada, tu najviše srpska vojska strada, tu se bitke vode najžešće, svakim danom sve češće i češće. Najčešće, svakim danom sve žešće i žešće. Bog je dao da je rat stao, Bog je dao da je živ ostao svojoj djeci hranitelj da bude, sve dok nisu neke glave lude umislile da im Srđan smeta, da ga sklone sa ovoga svijeta. Njega su ubili zato što je 7. avgusta 1998. su ubili. On je bio moj kućni prijatelj. Ja sam u prvoj polovini 1994. u njegovom ulazu na Palama stanovao. Kasnije sam stanovao u više, kasnije pola Sarajlija, pošto je posle Dejtona Sarajevo pripalo njima, pola Sarajlija sa Iliđe, iz Ilijaša, svi su došli u Višegrad, bilo nas više nego Višegrad. A Srđan Knježević, njega su izrešetali, znači 7. avgusta 1998. Izrešetali ga s leđa, koliko su ga se plašili. Zato što je htio da se obračuna s ratnim profiterima. Znači kao što su 2000. godine Mauzera. Ljubu Savića Mauzera. To su izrešetali. Znači, kako se zvaše onaj? Isto povezano sa Srđanom, Srđan je čak... Škero, je li tako već? Škobo, a on je samo... Ali on je samo izvršitelj. Đorđe Ždrale. Ždrale, tako nešto. Jeste, Đorđe Ždrale, da. On je plaćen ubica, obično. Da. Cijel rat preležao u zatvoru i počeo da ubija ZSB-ska. Ljubu Savića Mauzera su ubili baš zato što je hteo da se obračuna sa profiterima. On je bio, inače, osnovu demokratsku stranku RS-a, Republike Srpske. On je rekao, kad se obračunamo sa njima, znaćemo da imamo državu. Upravo tako. To treba znati. To treba znati što su, izgleda, neki ljudi zaboravili. A ja sinoć sretnem ovdje, kad si ti došao, zato sam ja rano otišao sinoć. Prođe jedna moja... Bivša, tako? Da. Dobro, i? A starija od mene 10 godina. Opa, bato! Pa šta fali, ajde se. Sa sestrom. Jel da? I kroz priču o istoriji, o politici, šta, kako. Uglavnom, ja joj pričam kako sam ovdje svako večer 3 mjeseca, a nisam je vidio od februara prošle godine. I ona mi reče da je Milošević ubio Arkana. Dobro. Da nas ne bi obrukao u Hagu jer je hteo da svedoči protiv Miloševića. Aha, zanimljivo. Milošević ubio. Pa, saznao sam i ja nešto na tu temu. Jer Arkan se bio nagodio sa njima da svedoči protiv Miloševića. To bi bila bruka, jer on je šta sve nije znao. Ja sam čuo nešto na tu priču, mada sam čuo i onu priču, spekulacije neke ima kao da je Arkan živ i tako dalje. Šta misliš ti o toj priči? Pa mislim da nije. Nije, a? Znači, samo spekulacije. Da, pričali smo sve. A pričali su neki priče da je Milošević živ možda. Da je on posmatrao svoju sahranu sa TV-a negdje u nekoj šupi. Kaže major Dragan, zajedno sa 5. oktobra sam zajedno sa narodom i Đinđićem rušio Miloševića, a sad, kaže ovako krsti se pred kamerom, kaže sad se kajem što sam se borio, dođem i dodajem na njegov grob. Da znaš da imam i ja tu ideju. Ja imam tu ideju da snimam direktno i da upalim sveću Slobodanu Miloševiću. Iako sam bio protiv njega. Jer s obzirom upoređujući ga s ovim sad, imao je vojsku. Sloba je bio nacionalni heroj. Jeste, imali smo vojsku. Mogu sad da me podemantuju, ali Sloba je bio nacionalni heroj. Svako dobro, Šakota. Doviđenja. Imali smo vojsku. Da je on ostao
sad šta bi bilo. Mira je tu kriva sve. Jeste. Mira je sa njenom partizanštinom. A i on, zbog njegove stranke, to je bila greška, ranije sam pričao. Ništa ljudi, svako dobro Igore. Pa ljudi, pridružite nam se.